Pozdrav svima! Ako se pitate zašto ovakav naziv klipa, zato što ja sam budala. Tako da ću ispričati moje dva faila koje su mi se desila, a ujedno svi znamo da su hejteri deo naše zajednice i oni su tu da nam dislajkuju klipove i da pišu negativne komentare, tako da će ovaj period da bude savršen za njih i ja ću ispričati moje dva faila. Prvi fail što mi se desio, to je bilo čak skoro, pre jedno mjesec dana otprilike, i pošto znamo da imam 8 GB RAM u računaru, i ja se lepo odlučim da kupim još 8 GB RAM da bih imao 16. Jer je potreban sajt, utipkam tamo memorije i pronađem dva modula 4x4. Pošto moja ploča ne podržava single modul od 8 GB, zato što je sranje, ja poručim 2 puta po 4 GB i sljedeće jutro ja odem u poštu, pošto sam ja na poslu, podignem taj paket, platim i lepo kad dođem kući s posla, onda ću da ih ugradim. I onda kad sam došao, ugasio računar koji uvijek, ubacim memorije i onda ja lepo uključim računar. Kako pritisnem dugme, tako računar pišti. Što znači da nešto nije u redu, a u mom slučaju bio su memorije, zato što sam ih tada menjao. Ja rekao, šta je sad ovo, znam da mi podržava taj radni takt i znam da mi podržava i memorije i sve. Ja probavam opet, neće. Ja probam sa jednim modulom, opet isto. Probam da ih prebacim u drugi slot, opet isto. Znači šta god da pokušam, neće. Ja lako besan vratim moje stare memorije, odem na taj sajt i ja vidim moj fail tu, a to je što nisam pročitao da su ove memorije koje sam bio uzeo serverske memorije. A serverske memorije ne mogu da rade u običnim računarima. Još su imali one hladnjake sa strane, baš su bile fancy, baš lepo izgledali. Ja gledam ovako, šta uradih ovo, jebem ti. Mislim ja rekao, koliko sad razumijem računari, ja nisam to pročitao uopšte da su to serverske memorije. Ja sam kuću zagledao, rekao, budala jedna. Tako da to je bio prvi fail. Te sam memorije kasnije prodao jer mi ne trebaju, šta će mi. To je bio prvi fail. Drugi fail se desio davne 2008. čini mi se, ili 2009. Kad sam imao prvi računar koji je bio izuzetno slab, znači koliko je imao 256 MB RAM-a, znači toliko imao računar, onda što da vam kažem. Problem je bio tu što sam imao malo memorije, imao sam nekih 9 GB na hardu čini mi se i imao sam nekih 4-5 igrica, to su uglavnom bile igrice kao Counter Strike, neki kamioni, uglavnom igrice do 500 MB. Veće tog nisu bile. I jedan se napad bio instalirao Counter Strike Source i onda je zauzimao negdje oko gigabajt i ja gledam, koliko zauzima ova igrica, strašno je. I ja sad odlučim, hajde malo da oslobodim hard i imam malo više memorije. Ja uđem u C, uđem u folder Windows, a to je folder sistema, ja lepo desni klik, properties i vidim taj folder zauzima negdje oko, ne znam, 3-4 GB. Kako šta je bre ovo, tu hrpa fajlova, šta će to meni? Ja lepo desni klik i delete. Naravno nisam mogu da brišem sve, ali obrisao sam većinu delova, fajlova. I sljedeći put ja palim računar i on naravno neće se upali. Tad nešto izbacilo da je pojma šta je bilo davno. Ja šta je sad ovo, šta sam zajebao? Ja klikam opet da ga upalim, neće pa neće. Tako da to je bio moj drugi fail, znači ja sam pokušao da obrišem folder Windows da bih imao više memorije. I ja lepo onda nosio računar kod majstora da mi podignem Windows XP, pošto ja nisam to znao, jer bio sam klinac. Tako da, eto, to je bio moj drugi fail. Znači, eto, vidimo. Znači, poenta je u tome što smo svi mi ponekad budale. I to je to.